I moj komšija mi samo zvao policiju, eto to. A vi ste sedeli tamo sa Jonom i sa kim ste bili u kući? Niko, samo ja i on. Pošto je mene muž tužio, hoće da mi uzme kuću, pola kuće, a stalno se ženi. A to je moje. A recite mi, I ja sam penzioner iz Danske i ja sam tu kuću kupila. Jesi ti bila prisutna kad je on njega ubadao? Jeste, ja sam vrištila. Nemoj, sam vrištala. Ja imam stres, molim vas, nemojte više da me pitate. A se njih dvojica poznaju uopšte? Ja ne znam to, ništa. Ja sam kod njega otišla onda da mi pogleda te papire. Jer ja sam bila juče u Beogradu, Dansku, kod žene da mi prevede sa danskog na srpski. Mi trebali dokumente za sud, što me tužio muž, imam sad 9. sud. Sa mužom. I ja sam kod njega zato i otišla. I sam tamo otišla u 6 sati, a u 7 sati, pola 8, to se ovdje tako desilo. Ja sam htjela da dođem kući još u 7, kad je bilo, kažem, gledam, noć je već, idem kući. A taj je rekao, Manuelo, što je sad pokojni, on je rekao da nemoj, kaže, ja ću da te ispratim. A i on je sam, a njemu je umrla čerka pre 2 godine i on plaće pa se žali meni, razumete? A nožom ga je bo? Svega nožom bo. A odakle je taj nož? Imao kod sebe nož ili... Gledajte mene je s tim nožom tako bo, neki tanak. Gledajte sve, gledajte, evo. Onda ovdje isto, kažem vam, kako da kažem, ne znam više šta da vam pričam, sam pričala celu noć u policiju i kod lekara i sad u Vršac i sad je moj tata došao za mene i evo meni još uvijek curi krv iz nosa. Samo kako ti pogledaj. Evo, pogledajte. Zato što lekari nisu smeli da mi sad i nos sredu zbog oči, jer oko mi ovako. On te pesnicama udarao policiju? Sve pesnicama kako me udari, ja se unesvestim dole, mi ne sve crno vidim. Ja sam trčala kući, a di trčim kući, nemam ključa, ja sam sama. Kako je on izgledao? Je bio pijan? I na drugu ruku imam, ali tu su mi dali infuzije, samo ne možete tu sad. Je li ubica bio I pijan? ovdje. Pa jeste. I on je odmah skočio na moju. Jeste, odmah prvo, ali kad je odmah vrata i tako sve se srušilo. Ja sam došla kod praga i to je ta mala tako, gdje se uđe nekako... Kao hodnik. Hodnik, jeste. I to je samo bio već dole, već krilunka samo bodi god je stigo ja kažem, nemoj molim te. Pa ja bi za svakog to rekla kad bi vidjela, to je ko nešto jako. Je li Muja pokušao da se brani? Pokušao ga držao i on ga drži, ovaj ga bode. Ja ne bi mogla to da vidim ni komšiju, ni nikom tako. A znaš kako se desilo da on dođe kod Muja? Oni su se znali? Ja ne znam to, ja sam samo njega otišla da pitam, jer on je njegov otac imao, prebio advokat. Ja sam njega otišla da ga pitam za neki zakon, on ima tu knjigu, da mi pokaže, pošto ću ja da imam suđenje. Eto to sam ja htjela. I ništa drugo. A taj mu je živeo u tu ulicu, taj Manuelo, u Zmajovina ulicu. Poznao se moj otac sa njegovim ocom i majkom. I ja i taj Manuelo i moj brat, mi su se igrali zajedno. Kako se sad osjećate, vas boli? Ja kako se osjećam, ne mogu da stojim na kolena, koliko sam padala i koliko me tuko i rebra me boli, i sve me boli glava od pesnice. I po zidovima i po sve, moj tata me čeka da se obučem da me vodi kod njega. Ništa, daćete mi vaš broj telefona, pa ako budemo sad to suđenje...